Ponovo zajedno. Abat. Švabin glas kao da je stizao ispod vode. Rane su ponovo počele da krvare. Imao sam osjećaj kao da grickaju zavoje i furaju napolje. Stvar kalibra rođac. Kalibar od koga rana teško zarasta. Švaba je volao taj kalibar. Pa jebi ga, dečko su ukusao. Lepo što te ponovo vidim, brate, a? Švaba. Moj ortak. Bez obzira na ono, kako se kaže, posledice. Ne, ono kad je situacija žešće zajebana. Okolnost, e to je ta reč. Da jebo žvaku, baš nas smo ponovo zajedno. Uvijek sam verovao da bi Švaba znao da kaže mnogo smešnih i zanimljivih stvari. Deš tebe, Mišaju, pizdu materinu bi! Da nije bio u svađi sa rečima. Jebi ga. Valjda je baš zato meni i zapalo da vam ispričam ovu priču. Idemo 5 godina unazad. Vežite se, rođaci. Poleće. Ideja za ovaj film se rodila tako što smo Srđana ubeđivali da ne ide za Ameriku. Ubeđivali smo ga, počeli smo u avionu pri povratku iz Atine, gde smo imali svečanu premijeru Lepih sela. Rekli smo da treba da ostane ovde i da ovde uradi još 2 filma, Sveti Đorđe i jedan pre toga, jedan manji. On je naravno to prihvatio i u roku od nekoliko dana već je počeo da radi na scenariju. Obično pišem jako dugo, ovaj sam napisao u nekom rekordnom roku 7 ili 10 dana. Naravno, posle sam ga dorađivao u više verzija. 20. februara prošle godine na rođendanu moje ćerke, on je sedeo u jednom uglu u restoranu i pisao na nekim ceduljicama, pisao dijaloge. Svaki čas me zvao i govorio, vidi kako sam ovo napisao, vidi da li je dobro ovo, pošto smo temu već razrađivali. Pa moramo nekako se podelimo. A što ja stalno da budem Hrvat? Pa Čale ti je bio Hrvat, bre. Slovenac. Isti kurac, drugo pakovanje. Šta ti je, bre? Dijabola. Pa mi smo više klinci da se gađa. Jer ti kjeva Slovenka, a? Postojala je na početku jedna ideja da, kao i u Lepim selima, glavni onaki igraju 2 para glumaca. Znači, mladi glumci koji igraju gro filma i samo za prvi period 2 naturčika. Do njih smo stigli vrlo teško. Ja mislim da je jedno 4-5 hiljada klinaca prošlo kroz razne vidove selekcije. Ja sam video nekoliko stotina. Nakon toga smo pravili sve uže i uže izbore i pojavili su se autentični Pinki i Švabe. Ja mislim da je priča dobila na autentičnosti upravo sa tom odlukom da igraju 2 naturčika, te 2 glavne uloge. Mi smo radili 2 meseca sa Nikom Aleksićem, ceo scenarijo smo prošli, bilo je nas 8 u tom najužem izboru. Onda smo prolazili kroz scenarijo, baš svaku scenu, onako sve, i radili sa njim, onako kako je on zamišljao. Svi ti likovi koji, iako su segmentarni u nekim scenama, sve to treba sklopiti u jedan emotivan niz i napraviti zaista pravu glumačku ulogu. I oni to jesu uradili. To najmanje liči na njihov privatni život, na njihovo privatno ponašanje. Vrlo brzi, i mislim da su to dobro i uradili, brzo su kapirali i kroz sve te probe približili se nekom glumačkom umeću. Naravno, glumačko umeće je mnogo veće, mnogo ozbiljnije i šire i teže, ali su oni u tom nekom približavanju zaista bili su spremni da koriste sva ona uputstva i da umeju da usvoje sve indikacije koje su dolazile od strane
ekipe, reditelja, svih drugih saradnika i da to vrlo brzo pretoče u neku svoju igru koja je bila stvari pravo glumečko rađanje, a nije ličilo, najmanje ličilo na neki život. Kasnije to u filmu izgleda da ima jednu autentičnu crtu pa liči i mnogi misle da su to nekako izmešani njihovi životi, njihovo neko iskustvo koje sigurno nije. Švabo, dođi vamo. Gde Švabo? Čudira neko, a? Jo. Hvala, čeka kure. Ajde. Čeka kure? Tamo opet ima auto. Čeri, šetnja. Šta bležiš ti, Švabo? Ajde. Čeka kure, može Pinki da pomogne malo? Ko? Oj! E sad će. Može. Ajde. Ajde što? Zadovoljstvo mi je bilo da radim sa Draganom, jer on mi je nekako bio i neki, ne idol, nego on. Njega sam najviše vidio po tim filmovima našim domaćim. I on mi je isto puno pomogao tu, jer sa njim smo imali najviše scena. Skoro pola filma smo sa njim. Ja imam taj period kada su oni sami klinci i takve su scene gde uglavnom oni trpe radnju i onako zaljubljeno gledaju mene, pošto sam im ja idol u filmu. Mnogo mi je bilo lakše, mislim, nego drugim glumcima koji su imali ozbiljnije scene, recimo, ne znam, Miki, Vesna, Branka, koji su imali onako neke ravnopravne glumačke zadatke sa njima u tim scenama. Meni ipak malo lakše bilo. Mislim da je čovjek koji je izabran da igra Pinkija, izabran jednim krajnje racionalnim, dugim odabirom ljudi koji su sigurno, ne znam koliko je to bilo ljudi. Tu se radi o jednom čovjeku koji je tokom filma, koliko sam mogao da otpratim ovih 15-20 dana rada, počeo da uči negde malo zanat. To je šta se u filmu sme i šta su to nekakvi zakoni pred kamerom koji se moraju poštovati. Šta je to zanat? To je bilo zanimljivo kod njega. Imao jednu zrelinu, jednu svest da je uloga koju igra vrlo važna, ne važna, glavna i koja vodi film. Prvih dana mi je bilo nekako, ne znam, nisam mogu se opustiti onako skroz. Ali posle je bilo već onako lakše, ali prvo mi je bilo ono, svi gledaju sad mene, malo trema i to. Idemo, deco. A držim račune, burazeru, ne pušta mi se cijelo vrijeme. Tom! 197, take one. Akcija. Polako. Sad ćemo malo prvene rukavice. Kad te on pokusi da samo uradiš lakše ovo. I Srđana me tu isto pomagao i sa njim sednemo isto. Pročitamo, probamo, vidimo da li to može da prođe, kako ide. Da, imao sam podršku i od Srđana i od Uleta. Imao sam i od ostalih podršku iz ekipe. Dušane, kakva je voda? Urođene, Đeša, Srđane, snijamo. Hoćemo mi ljudi. Ima. Tišina. Kaže, upiše me bale. Druga kamera. Ide. Akcija. Skine se. Skine se, pepičko. Stop. Dobro. Dobro. Dobro.
vidi ga, brate. Mrtav. Da li vas zanima ko je? Žikica. Rok nije. Rok nije, bre! Dolazite sledeće srede u plus asfaltu, važi? Mi? Da, što? Važi. Nisam bila oduševljena Srđanovom idejom da igram Lidiju, zato što posle čitanja scenarija, koji mi se izuzetno dopao, učinilo bi mi se da bih pre vrlo lako odigrala sve ostale likove osim Lidije. Naravno, Srđanovu pomoć to je nekako tokom snimanja se i moj stav prema tome menjao i mislim da sam za neko kratko vreme eto postala maksimalno opuštena, mislim, u toku rada koliko mogu, a to je bilo vrlo malo. Sređe nekako kad pišete uloge, zna za koga ih piše, pa onda jednostavno ne moraš, ne znam, sad koliko da se trudiš da praviš ne znam kakvu transformaciju ili bilo što, nego jednostavno ti je to sve već tako dato, čini mi se, u tom scenariju koji dobiješ. Novčanice! Novčanice! Volim da igram kod Srđana, zato što volim njegov smisao za humor i mislim da je talentovan reditelj, tako da mi to sve predstavlja veliko zadovoljstvo, a pošto je Srđan isto hteo da ja igram tu ulogu, onda jednostavno sam želela da se to desi. Mamo, ti jedan kure, znaš? Vidiš da si uradio, pederu jedan. Osetim prometno. Želim sve kemi. Stvarno? Ja, čurko jedno. Draganom je bilo lako, pošto je ono dosta hrabro igrao tog falš kriminalca, ali pošto je ona sva tako neka nesretna žena, dosta jadna i nekako nespremna, čini mi se, za sve što bi moglo u životu da se desi. Onda sam ja tako se skupila pored njega, pa vidjet ću kako je ispalo. Klinci, palite kući. Pošto kod nas postoji kliše tih uloga, osnovni problem je bio da odigram jednu dobru napisanu ulogu i uloge kakve ja volim i da to su tipovi junaka kakve ja volim i u literaturi i na filmu i da glumim i da gledam. Osnovni problem je bio da izbegnem taj kliše koji postoji naročito na domaćem filmu, znači da ga odigram što autentičnije. Ton! Ide! 53-8-3, take 1. Može, Duki? Može. Ajmo! Tiho! Ton! Čekaj! 53-8-5-2. I akcija! Majstor Šventa. A šta je jedino što sam se sad stegao je njega, jer sam očekio udarca, ništa. Mnogo nas je. Samo nekako njega da ne vidim. Ajmo! Osnovno je bilo zaista neka, nešto šta sam ja zamislio, kako sam ja njega to zamislio da on izgleda i da nisam opterećen time što je on kriminalac, što je on, ne znam, lokalni heroj tih klinaca, nego da je on ludi kure kako ga ja vidim. Znači, ludi kure mogao je da bude i, ne znam, automehaničar, mogao je da bude i da se bavi nečim drugim i da nije kriminalac, ali da mu nađem, znači, njegove karakteristike mimo toga što je kriminalac. Znači, da ga ne igram sa te strane, nego iz neke njegove psihologije. Kriminal je samo pozornica i pozadina na kojoj se odvija jedna dublja priča o odrastanju u godinama sankcija, o svima nama koji smo preživjeli taj period kada su sve
vrednosti i moralne norme ovog društva izokrenute, prevrnute na glavačke. Ali se meni činilo da, umjesto da pravim priču o babi koja za čekove kupuje veknul hleba, meni je bilo zanimljivije da pričam jednu univerzalniju priču, a to su uvek priče o adolescentnom periodu, o odrastanju i tako dalje. Mi više sa tom barabom, hoćeš da budeš kriminalac, a? Da mi budeš kriminalac, a? Ja ne zabrajao sam! Nisam problem u sebi, 29! Triješ! Triješ ja! Triješ dva! Triješ tri! Triješ tri! Stojane, 50 je, Stojane! To, Savić! Na početku mi je bilo teško, nisam navikao. To je, snimanje je trajalo bukvalno ono po 15 sati dnevno, svaki dan. Onda odemo kući, nešto malo spavamo i onda sutra ponovo. Onda kasnije sam ušao u fazon, znaš. Predposlednji pre nego što je trepao. Stop. Još jedan. Šta je rekao? Da te pozdravim. Pa baš lepo od njega. Normalno. Kulturan dečko. Pa dobro kaži mi. A većina tvojih gosti ubija baš zbog toga. Ne vidim u čemu je. Draži, jeli? Vesna je ovako lik na svoj način, ne znam, i ovako, pošto kad imamo zajedno scene, onda smo bili zajedno i u šminkjanici i sve to, i onako smo pričali i privatno i ovako. I ona mi je pretjerano mnogo pomogla u tim scenama, pošto su isto i to teške scene bile. To mi je isto bila jedna od malo težih scena, jer ono kao Vesna i ja tu nešto kao vodimo ljubav, nemam pojma. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad jeti? Šta se ne jebiš? Šta ti drug zove? Javi se. Hoću. Mislim da mi nikad teže nije bilo. Znači, ne znam, mogu da kažem sad tu već rečenicu, dugo se bavim ovim poslom, imam dosta uloga iza sebe, ali mi je to zaista najteži posao mi je bio, zato što je stepen njihove autentičnosti toliki da sve vreme se trudim da im se bar nekako približim i ne uspevam. Mislim da u toku scena nisam čak uspela ni da razmišljam kako ću, šta bih ja još dodala, mislim. Nisam nikakvih predloga imala, nego sam se samo prosto borila da im se nekako približim. Mislim, čak mi se dešavalo da je u toku snimanja, ne znam, stanem, zato što se potpuno zablenem i fasciniram, mislim, koliko su autentični, a stoji me na 20 cm od očiju, mislim. Ajmo, deco, snimanje, pazite, gore li može? Zvratite mi. Ti se uplaši, mi? No, nije, Gruno. Onda je grup. Vrati da vidimo ovo. Ma jebe škola, brate. Overić. Nije bilo problema. Mislim, bilo nam je hladno i mislim, opet smo morali preveliki broj kadrova da uradimo za kratko vreme i sve neke stvari koje uvek prate domaći film i domaću produkciju, ali pošto je to sve u ekipi ljudi koja se zna kao i koja se voli, onda je nekako to sve išlo, čini mi se, lakše.
Ajde još jedno desetak proba da se uhoda. Kako je ruka, jebne, kako je ruka, ne ovaj. Ajde on. Nema zatvaranje vrata, nego mahte klincima i... Pa ne, pa treba organizovati kao statistiku. Nema čim se, nemoj da probavamo ako ne, stani. Postavili smo to, da bi pokišeš i srmoje sad daš ovo, jebi ga i kao gurneš i ruku. Ajde, pa ćemo. Hoćemo snimamo je. Ajmo. Ajmo, ne bili. Ajmo, recimo. Energično. 54, 8, take 1. Akcija. Gde si bre čoveč, jesi li živ? Gde si lik i ološ? Puši kurac. Moj saučešće, zaista mi žao što niste imao da bude gost u mojoj emisiji. Drugi put. Nenčić, Zomić na Krstić i Peški kući. Baš ste porasli. Srđan Dragojević je, je čovek koji se razlikuje od svih reditelja sa kojima sam radio. Ne doda bere ekipu u svim segmentima, znači celu ekipu koja će uspeti da utera u taj levak koji se zove objektiv. Da utera sve ono što on hoće i želi. Nisu dovoljni ni pare za to, ni dobri glumci, ni dobar kameraman. Sve mora da valja, sve mora da bude na jednom visokom nivou da bi film bio dobar. Evo, on ima tu, on nema, kako bih ti rekao, ono što mnogi reditelji imaju, sklonost ka kompromisu. To je ogroman plus. Puši, možda je kaša režizovala. Može da su? Rikvan! Rešetke! Kad vidim ustaše drže u zubima... Talasi! Sad. Gde je to? U Disneylandu je. A ugrio pun mesec. Sunce mu jebem da mu jebem. Vidi se ko na dlanu. A ustaše drže one nožekanje u zubima i hodaju po vodi. Uje. Vidi bako. Jedi. E, žešća priča, bako. Sutra ti naboljamo koku. Voljao bi mi pet osik. Non stop su me pitali kao zašto se ne pomirite, zašto se ne pomirite, ovo ono, razumeš? Ja ne mogu se pomiriti s njim, razumeš? Kako razumeš da on meni pređe preko toga, razumeš? I ja sam onda rekao, razumeš, tom dečku, razumeš, na našem... Ja sam rekao jedini način je da ga upucam, razumeš, i da se pomirim. Ono što je mene privuklo u jednom, u stvari jednoj priči o ta dva klinca koja vraćaju jedan drugom metak za metak, je upravo na neki način metaforičnog tog sadržaja. Ja tu reportažu nisam gledao, već sam je tu priču čuo od ljudi koji su to gledali. Namerno sam se trudio da ne padnem u iskušenje da uzmem tu reportažu i pogledam je, jer nisam teo da realističan materijal u velikoj meri utiče na moje odluke u pisanju scenarija i u režiranju. Evo sad kad sam je pogledao,
kada je film izašao, donekle sam zapanjen koliko nekih sličnosti tu postoji koje su gotovo frapantne. Miša, došli smo po njega kolima. Došli smo po njega kolima. Došli smo po njega kolima, sveli smo u auto, otišli smo u kraj. Sami? Tada je da, sami. Da, u listu, tuš, tuš. I kako se, ja sam si mi slomio kosku, zato što sam, znaš, da sam čekao, stegao sam se, ajde, da mi sam bio opušten, sam bio nekoj, znaš, to ta priča. I tad Mare kaže, brate, nećemo više, ono, kaže, vodu. Boli bre, majke moje. Znaš što očekuje, a kad me očekuš, ja nisam četio, osetio, a on razumeš, osetio. Da, jesi krvario tada, to? Pa jesu, ja sam se dalje zavoja. Zavoja. I ovo... Ono što je Nikola i... Da, tad smo pričali, razumiješ, ono, pušio prugu. 5-5. Opasan rezultat. Kad je 5-5, znaš da je Tehma bila vrak. Ono što je meni posebno zanimljivo, to je jedan ležeran odnos koji se čak može nazvati emocionalnom hladnoćom kod ta dva prava aktera te priče. Na neki način to je meni potvrda jako dobra da sam ubo tu vrstu hladnoće u filmu, analitičke hladnoće koja zaista postoji u životu među pripadnicima te generacije. Dok gledam film imam utisak da je on da je on najbolji Srđanov film, da je vrlo radikalan u smislu, ne znam ni jedan domaći film koji i malo liči na ovaj film. Stop, sporije malo dole. Mićo! Dobro to je. Čo mi? Gde ode ti u Bademantilu? E, Nataša, vas to treba. Puši kar. Op! Bam! Bam. Ćao! Akcija! Bam! On je najzaslužniji za ovaj film. Naravno da sam ja najzaslužniji za ovaj film. Ali ne, ovo je bilo lakše u smislu da su ljudi koji su još zajedno sa mnom u Kobri, Goran Bjelogilić i Milko pre svega, se onda susreli prvi put sa filmskom produkcijom i filmom kao takvima. Na ovom filmu su već imali više iskustva i dosta toga preuzeli na sebe. Na kraju mogu da kažem da i pored svih teškoća koje smo imali, sam užasno ponosan što smo ovaj projekat uradili i što sam ja lično u njemu učestvovao. Imam osjećaj da će ovo biti kult film ove jedne generacije 80-ih, znači rođenih 80-ih godina, kojima je film negdje posvećen. Mislim da će biti vrlo, vrlo, vrlo značajan za taj uzrast. S jedne strane, mada s druge strane, ne znam, moram još jednom da gledam. I živote, lutalico! Prolazim kroz pakao, Niki! Tri puta sam gledala ovaj film i nije mi dosta! Niki! Vodi me na rane! Vreme! Vreme!
Nisam gledao taj film i neću ni gledat taj film, Vrane. Rane, sine, rane! Mama, pa kažem Vrane! Dragović ume da zasmeje čoveku pretkomor, srce, sve da zasmeje i on uđe prosto u potkožnu kivu jednog običnog čoveka. Moment.